Ljudi, postavljanje granica, to mi je postao stvarno hobi, obožavam to. Znači, radim u još jednom birovu pored svoga posla i šefica je uglavnom osoba koja nikad te neće pohvaliti, nego samo kritizira, traži greške i to ti je to. Kod mene ne traži jer ja sam je par puta poklopila usta. Znači, situacija se desila baš neki dan, kaže ona, ja upalila perilicu za suđe. To nije moja obaveza, mi imamo čistačicu svakih 3-4 dana tamo, ali ja sam vidjela da je puna, rekao idem upaliti, to onako naše balkanski, pomogni gdje možeš. I ona je došla i idući dan mi je to nabila na nos, da zašto sam ja upalila perilicu, zašto ja nikome nisam rekla da je ona svoju prljavu šalicu stavila u čisto suđe. Ja sam ju, ljudi moji, pogledala i rekla sam, ok, sad sam je upalila i neću više nikad. Paljenje, reko, perilice nije moj posao. Ona je probljedila. Ne, to nije trebalo zvučati tako kao kritika, znači počela je se pravdati. Ali za mene je ta priča završena, ja je više nikad neću upaliti. Znači, ono je bila moja dobra volja i to je to. I znate, ljudi, u životu ja sam uvijek prije mislila da što ste vi bolji, da ugađate, da će ljudi biti bolji prema vama, ali ljudi vas iskorištavaju. Oni su još gori. Oni vas ne vole što vas vole, nego vas vole što ste vi njima, činite im usluge. I to vam je to. Kad shvatite da ste vi svoj gazda, da vi možete reći što želite, da možete raditi što želite i da niste o nikome ovisni, onda vam život postane puno lakši. Budite mi dobri i uživajte. Ćao!